U nedelju 10. juna u prepodnevnim časovima Ub je posetila grupa biciklista. U pitanju je udruženje pod nazivom Ciklo Svet Srbija. Pre svega da vas pozdravim, ovo je udruženje biciklista, udruženje rekreativaca Ciklo Svet Srbija. Nastalo je pre 11 godina, broji oko 70 aktivnih članova, ovo je samo jedan deo grupe koji se odvažio na put. Put nas je naveo kroz Ub zbog memorijala Svetomir Đukić. Svetomir Đukić je osnivač olimpijskog pokreta u Srbiji i svake godine, od 2002. godine, kada su prenešene mošti Svetomira Đukića, mi idemo na taj put. Ovo je do sad najveći broj učesnika i zato nas i vidite ima ovoliko, naravno. Biciklisti su krenuli iz hotela Moskva, a pauzu pravili u Ubu. Idemo za Valjevo, Divčibar i Ražana, gde ćemo se odati počast generalu Svetomiru Đukiću i tamo nas isto čeka i isprotio nas je njegov sin i tamo će nas dočekati opštinski rukovodioci. Put je manje više protekao u najboljem redu. Bio je jedan manji incident na početku dok smo se svi kroz grad dok smo išli, ali za sad zaista evo svi smo tu i svi nastavljamo dalje. Ova simpatična biciklistička grupa ima jednog predstavnika sa ovih naših prostora, to je Zaviša Ivković, koga sam ja lično ranije češće viđao na fudbalskim terenima, ali evo ga danas na biciklu. Otkud to, Zaviša? Pa evo, ja sam član ovog udruženja, oni to tradicionalno organizuju, oni to malo češće rade, ja to kad ima vremena sa njima se odružim. Inače, tako svake nedelje oni imaju neku relaciju, negde idu, tako po Srbiji. Lepo druženje, to su ljudi koji se bavili pre biciklizmom aktivno i ima tih rekreativaca sada i tako. Kako tebi prija današnja vožnja? Odlično, maksimalno, znači vreme je odlično, tako ja sad bavim se fudbalom, ono što sam pre igrao, sad malo više se bavim biciklizmom i tako. Ovo je dobro da prođe ovde kroz Ub, da se malo afirmiše ovaj sport i ovde u Ubu nije toliko zastupljeno, ali nadam se da će to malo više biti, jer u svim krajevima u Srbiji sad je stvarno ekspanzija velika biciklizma. Grupu biciklista danas je u ime domaćina dočekao Radovan Puletić, direktor ustanove za kulturu i sport. Razmenjeni su prigodni pokloni, rečeno nekoliko lepih reči. Ajde da čujemo, Radovan, od tebe, šta za grad Ub znači ovakva jedna poseta? Pa, do posete je došlo angažovanjem zajedničkog prijatelja nas i ovog biciklističkog kluba iz Beograda, Zaviše iz Radljeva, Ubljanina Radljevca. On je predložio da napravimo jedan ovde malu stanku uz osvežavajuće sokove i vodu za njegovu ekipu, koja ide od Beograda do Ražana kod Kosjerića u znak sećanja na velikana srpske istorije sporta, svakako Svetomira Đukića, koji je bio u svoje vreme i general srpske vojske i obaveštajac jugoslovenske vojske, višenamenski sportista, to znači biciklista i čovjek koji je ovde započeo ideju o srpskom olimpizmu. Šta znači za Ub? Pa za Ub znači jedno novo iskustvo, to će se uglavnom vidjeti preko ovoga što ti, Džagi, radite, ali meni kao odgovor na to pitanje pada recimo na pamet da bi ova poseta mogla da pokreni ideju o formiranju biciklističkog kluba. Ja sam siguran da bi tu bilo pristojno interesovanje, da bi se ljudi oko toga okupili, a interesantno je ovo što je Zaviša rekao kad smo razgovarali oko ovog dolaska i susreta, rekao je da njegovu post-futbalsku učmalost i zarđalost potpuno poništio bicikl i biciklizam. Pa onda ja razmišljam, ako je to kod njega prošlo, onda bi i kod mene trebalo nešto slično da se uradi, da se oslobodim ove korazije koja me je uhvatila sa obe ruke zadnjih godina. Nakon kraćeg odmora i razgovora sa nama, biciklisti su dalje nastavili svoj put ka Ražani.